Mi smo najuspešnija opština u dobijanju i prolasku tih IPA programa, odnosno to su programi prekogranične saradnje. Mislim da smo najuspešniji po tome, zbog toga što imamo dobar budžet za sve to. Mi smo sposobni da iznesemo predfinansiranje, za što mnogi nisu. Šta je preduslov? Što je preduslov, dakle morate da odvojite novac, da realizujete aktivnosti, a posle da tražite refundaciju. I da imate spremljene projekte i dobar tim. I drugi, taj važni uslov jeste da imate ljude koji će to sve iznesti. To je, bukvalno se nadovezujem na ovo što sam pričao. Mi smo tu kroz taj IPA projekat i program prekogranične saradnje nekoliko timova u sportskom centru pre svega, u našoj kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, u centru socijalni rad i u domu kulture obučili i oni mogu da sprovode programe, ali mogu da apliciraju za nove. Upravo je to što sam i rekao oko elektronske gradske uprave, oko e-uprave, kako se moderno kaže. Znači, morate da imate ljude i ti ljudi se ne stvaraju lako, nego nekoliko godina. I oni moraju da imaju motiv da rade u javnoj upravi. Sve je to povezano i ja sam nestrpljivo čekao da konačno kažu da je skinuta zabrana zapošljavanja, da se nešto poboljša materijalni status javne uprave, ali povećanje od 5% je, da kažem, prihvatljivo, mada bi moglo da bude i veće.